Ok, ajde Luka. Ajde, evo snimam te. Snimam te. Ajde, polako. Nemoj da upadneš u vodu dolje. Jer te Bog neće izvući od tuda je. Upada sam ja u NIAGARA već. Ovdje će biti snimak, super. Ovdje ga gore prema obali u ulici, evo. Ide onaj, sad ćemo te krenuti skoro, kad priđe, kad vidite klip. Sad je to ljudje, sad je skonto da je klićak. Evo, tako izgleda pecanje na Nijagari. Jesla, petak. Jest. Milina. Imaš kilu trave gore na liniji. Jebi ga. Sada se po kamenju sada. E, to je taj, gled. To je ribica. Ajde, imaš liniju od 20 pani, vad, to ba nije. Evo, imam 6 pani, ovaj braid i tanki predlog. Ja. To je taj. To je taj. Odlično, tako ga malo drž da ga vidi kamera. Odlično, odlično, odlično. Malo ga zanesi, malo ga zanesi. Otkači ga, Mile. E, stane, kako ću ga, otkačite mene. A, hoćeš good luck sa otkačivanjem, treba mi one kješte. Hoće, no, otkači, samo malo se potrudim. Tu je na ivici i usta. Čekaj, čekaj. Nije, nego je zaboden u jezik, čovječe, gledaj, ne možemo ništa je. Bez, gledaj ti gdje se zavio. Ma može, kako ne, da ću ja otkačiti vodi. Malo ruku moraš. Čekaj, čekaj, treba njega držati. Raskrvanje me malo. Ćeš, hoćeš sliku, čekaj da... Čekaj da... Opet Luka. Jebi ga Luka, stvarno si Laker killer ovdje. Laker smasher. Laker smasher, ja. Ne da se, a? Slom ti štap, jebote. Slom ti štap, gledaj šta radi u štapu. Gledaj štap šta ti je uradio, čovječ. O, neće ovaj štap. Znate, že me njega uvijek vam. Ovaj štap je vadio samo, ne? Da znam. Vjerovo ili ne? Znam. Ovaj mali tanki štap. Dobar komad. Mali, ove pre su bile, pre prve dve su bile dosta veće, duplo veće. Tako će čine vodom. Sprskaće nas sve. Čira i ga van. Pustit će te, šta se boji. Evo ovdje, šta ovdje bi? Ja. Došao jedan ovdje napolje, vidi ovo. Nije maski zaletio na njega, ja, to je bi bila scena jebija. Lijep. A ja šta, to je lijep. To je lijep. Super, otkači ga, poljubi ga i nek ide. After work, Lakeri. Rasparat ćete.
Je li ovo neki komarci sitni u jeli? Znači kome je bio. Pa ja. Eto. Ajde. Tutaj. Ajde. Milina, komarci krenuli do... Ovo s neki malecki jebati. Ja, maleni baš. Evo ko uši u smisli. Da, da.